Poštovani gledaoci, dobro jutro. Pratite uživo uključenje u jutarnji program Televizije Sreće. Moje ime je Marko Lončar i bit ću vaš domaćin tokom ovog uživo uključenja. Mi se ovog jutra nalazimo u prostorijama Narodnog pozorišta u Sombor, a moj gost ovog jutra je glumac Aleksandar Ristovski. Dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro, bolje vas naša. E sada, jedan lep povod, ti si danas ovde sa nama, povod je predstava Konjski zubić u Našega cara. Da. Premijera je 15. decembra, pa šta mi možeš reći više o predstavi? Pa, znate kako, u Somboru je, kako sam čuo, retko se prave dečije predstave, tako da kad se evo sad desilo, naravno da je radost i sreće igrati u tome. To je slatka predstavica dečija o zubobolji carskoj i jednog mladog pastira koji nalazi tu travku zdravku i dolazi da pomogne caru, a ujedno i dobija i zaljubi se u princezu Cicu. Tako da, klasična jedna onako bajkovita predstava, bit će lepa, zabavna. Eto, ja bi svima predložio da dođu 15. u 11. koji ima decu da ih dovede. Igraš u predstavi princa, pa koliko je teško stvoriti tako? Nije princ, nego pastir. Pastir, da. Pa koliko, reci mi, pogrešna informacija, pa reci mi koliko je teško stvoriti lik da se svidi deci. Upa, nekako deca su najiskrenija publika, njih baš ne možeš da prevariš. Ako im se sviđa, oni će ti to reći, ako im se ne sviđa, takođe će ti reći. Ja sam u Beogradu igrao par dečjih predstavica, tako da mislim da imam neko iskustvo da mogu da procenim šta im se dopada, šta ne, ali Bože moj, vidjet ćemo 15. Evo, ti si poreklom iz Makedonije, pa kako te put doveo u Sombor? Ja sam prvo studirao u Beogradu. Ja sam iz Skoplja poreklom, to jest iz Tetova, ali smo od 2001. moji roditelji i ja živimo u Skoplju. I hteo sam da upišem dole akademiju, međutim, nakon treće godine nisu primali studente glume i onda sam došao u Beograd na FDU. Eto, imao sam sreću da me prime, a onda u klasi mi je Somborka vaša Vanja Nenadić, mi smo zajedno klasići, i radili smo 2014. ovde jednu predstavu koja se zvala Mnogo vike ni oko čega, režirala je Ana Đorđević, i nekako od tad, eto, dopao sam se i ja njima, dopali su se i oni meni, pa onda, evo, sad sam tu od maja već u radnom odnosu već 6 meseci. Tako je, na konferenciji za medije, za predstavu Tenor na zajem, mislim da si najavio da ćeš postati član pozorišta. Pa reci mi, šta si sve igrao ovde kod nas u Somborskom pozorištu? Pa, nažalost, kažem vam samo, znači, Mnogo vike, Tenor na zajem, i evo sad će ovo biti treća predstava moja u ovom pozorištu, ali nadam se da će ih biti više. Da, spomenuo si da si igrao u Beogradu u pozorištu Boško Buha, ako se ne varam. Da. Šta si tamo igrao? To mi je prva uloga kao profesionalna u Buhi, to su bile Magareće godine Branka Ćopića. Pa onda je došla Uspavana lepotica i to je to u Buhi. Zanimljiva stvar je što mi u Beogradu imamo, napravili smo udruženje koje se zove Čičamičino pozorište i to smo tako, eto, jedan naš kolega je pisao tekstove i režirao predstave, zato kažem da imam iskustva sa dečjim predstavima, radio sam ih i igrao dosta, tako da nekako... E sad reci mi, da li je lakše igrati u dečjim ili predstavama za večernju scenu? Pa, ne znam, kažem, dečje predstave je teže igrati zato što mora da bude iskreno i mora da bude pravo. Večernja publika će aplaudirati čak i ako im se ne dopada. Tako da, eto, ajde da kažemo da su dečije zahtevni. Ne zahtevnije glumački, nego deci treba da se priđe na pravi način. Evo, pored pozorišta, imaš iskustva i sa filmom. Reci mi, gde te publika mogla videti do sada? Pa radio sam film u Makedoniji koji se zvao Zlatna petorka. To je moj prvi film. Onda nakon toga sam radio u Italiji neki italijanski film koji je bio na... u oficijalnoj selekciji Venecijanskog festivala preprošle godine ili prošle, ne sećam se, zove se Questi Giorni, i ovde u Srbiji sam radio film koji se zove Zona Zamfirova. Tu sam igrao malu ulogu, neku poteta ovog Manetovog potrčka. Reci mi, otkud gluma u tvom životu? Kako si baš to izabrao? Pa ne znam, nekako sad znam da to svi govore, ali nekako od kad znam
da jel, ja sam taj, da bi trebao nečim da se bavim kad porastem, ja to je uvek bila gluma, ali nekako nisam išao toliko aktivno u te dramske sekcije, nisam, nego samo eto tako pre faksa je bilo šta ću sad, hoću to ili ne, ajmo to, i desilo se da iz prve upišem, tako da nisam imao problema oko toga da me nešto, kako se to kaže, ometa od toga. Sad ono klasično pitanje, da nije gluma, šta bi bilo? Pa ja mislim da onda ide klasični odgovor, ništa. Ne postoji plan B. Pa nisam, stvarno nisam imao, nisam, ne volim matematiku, ne volim biologiju, ne volim hemiju, to nekako mi nije. Tako da mi je ovo bio jedini logičan način i logičan izbor da se bavim. Sad ide još, da kažem, teže pitanje za umetnike. Da li je teško biti glumac u Srbiji? Pa, teško je biti glumac, a još teže je biti mladi glumac u Srbiji. Nekako se retko, mislim, do duše sad, evo, vidim da su skrenuli da se snimaju i serije, nekako sve to kreće, ali do sad je bilo nekako teško se probiti. A Somborsko pozorište je, mislim, jedno od retkih pozorišta koje ima većinu mladih glumaca. Ovo je nekako mladi ansambl, nema puno starih glumaca. Tako da, eto, sreće je da sam tu upao. Evo, živiš na relaciji Beograd-Sombor, igraš u Beogradu, igraš u Somboru, pa koliko je to teško za tebe? Pa naporno je putovati, ali sve ima nekako svoju čar. Kad ti dosadi, ono, tamo dođeš ovde, pa malo osjetiš neki mir, pa se onda opet vratiš u... Nekako je, još sam mlad i mislim da mi to ne smeta toliko suštinski sad u ovom trenutku. Vidjet ćemo za kasnije. Reci mi, šta ti se najviše sviđa ovde kod nas u Somboru? Pa ne znam, sve. Ja imam, eto, da, Somborke imam, moja devojka je iz Sombora, tako da to je jedan razlog zašto volim ovaj grad. A i lepo je. Mislim, leti pogotovo je lepo. Imate taj divni desol koji je, onako kad je lepo vreme i sunce, tu je lepo biti. Tako da i mali je, sladak je grad, nekako možeš sve ti je tu, sve ti je na... Lep je Sombor. Slažem se. E, sada da se ponovo vratimo na glumu. Da li imaš neki određeni žanr prema kom težiš? Gde se najbolje snalaziš? Pa, nažalost, još nisam imao prilike da se oprobam u svim žanrovima, ali nekako osjećam da imam taj senzibilitet da igram komedije, da igram vodvilje, kao što je ovaj tenor na zajam. Ali naravno ne bežim i od dramskih uloga, samo što još nije se to desilo. Vidjet ćemo kad se desi. A da li priželjkuješ neku ulogu? Pa u ovom trenutku ne, iskreno. Samo priželjkujem da je dobar tekst, da je dobar reditelj i da to bude dobra predstava. A nemam specifično neku ulogu koju bi hteo da igram. Reci mi, šta smatraš svojim najvećim uspehom u dosadašnjoj karijeri? Pa ne znam, upis. Da kažemo prvo upis na Fakultetu dramskih umetnosti, a onda nekako sve, svaki projekat je neki uspeh na svoj način, nekako svaki projekat ti daje iskustva za dalje, tako da ne mogu da procenim šta je. Ali eto, kad bi morao da izdvojim, ajde, eto, taj film što je bio na festivalu u Veneciji, to je bilo onako, nekako osjećao sam da ne pripadam tu, ali sam bio. Rekao da imaš iskustvo i sa filmom i sa pozorištem, pa gde se bolje snalaziš? Šta ti više leži? Pa na filmu je lakše zato što može da bude stop, pa da onda vratiš iz početka, a u pozorištu to ne može, tako da samim tim pozorište je teže za igrati, ali je i dragocenije za glumca. Nekako na filmu je sve to onako malo i sterilnije i malo veštački. A pozorište je živa stvar, pozorište, mislim, svaka predstava je drugačija na svoj način, tako da, pozorište. A i kažu da nisi glumac ukoliko ne igraš u pozorištu, da se nekako izgrađuješ. E sad, reci mi nešto, koju bi predstavu sa repertoara našeg somborskog pozorišta preporučio za gledalce? Kad bi Sombor bio Hollywood bez razmišljanja, to ja sam je gledao 4 puta. Da, nekako je to... Takvu predstavu ja nisam video ni u jednom drugom pozorištu u Srbiji i svi su toliko divni, ansambl koji igra u
glumci koji igraju u toj predstavi su toliko divni i toliko su nekako, vidi se da su zajedno na sceni i da svi paze da se nešto ne pokvari i da to ide, tako da obavezno kad bi Sombor bio Hollywood. Reci mi, šta te još zanima pored glume? Da li je to muzika, da li je to nešto drugo, jer obično muzika ide nekako uz pozorište? Da, ide, ali ne zanima me toliko da bi se bavio time, nego volim naravno, jel, šta je život bez muzike, tu ti je uvek muzika kao so, može bez soli, ali je malo bljutao. Tako da, muzika, ne znam, eto sviram gitaru, to mi je neki hobi. A nemam drugi neki hobi da skupljam markice, da to nemam. To... Evo 2018. godine je pri kraju, pa kada se osvrneš do sebe, da li si zadovoljan? Jesam. Ja sam diplomirao pre 2 godine, tako da nekako za 2 godine mislim da je lepo krenulo sad. Nadam se da će ići u tom smeru i dalje, mislim, karijera. Šta želiš sebi u 2019. Pa jel, prvo ide ono zdravlje, sreća, a onda i neka dobra uloga, ja se nadam, i ovde, a možda i u nekom filmu, ne znam, vidjet ćemo. Naravno, to ti mi želimo. Evo, za kraj našeg razgovora, premijera predstave ponovo da se vratimo na početak, je 15. decembar, pa kojim rečima bi pozvao našu najmlađu publiku da dođe i da pogledaju predstavu koju trenutno spremate? Pa ne bi im ništa drugo rekao, sem toga da mislim da je zaista potrebno da decu dovode u pozorište i da deca malo osete tu pozorišnu magiju, a ova predstava je nekako lepa spojnica između toga, tako da 15. u 11. bit će to lepa predstava. Naravno, verujemo. Televizija Sreća svakako će biti na premijeri, pa se vidimo i tamo. Aleksandar, hvala ti puno na izvanom vremenu. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za ovo jutarnje uključenje. Evo, svakako i mi vas pozivamo da budete gost Narodnog pozorišta Sombor 15. decembra u 11 časova, kada je premijera predstave sa kojim smo pričali sa Aleksandrom. Utorak vas očekuje moja koleginica Tanja Bačić u dobro poznatom terminu 15 do 9, a do tada ostanite uz program Televizije Sreće. Prijetno!